nas ponovno zadruzi, ovog puta petica. Jeste. A koje, mi smo uvek tu. Za reality smo uvek raspoloženi. Završna sezona, veliki šef najavio najjače reality igrače. All-star, vi ste all-star. Tako je. Moramo biti tu. Tako da moramo biti tu, htjeli, ne htjeli. Osipa svoje ponovno kusovlje na taj bek. Bivali ste Pink godinu dana. E, pa, sad ću da mi kažeš gdje smo bivali Pink. Kad već moramo da se izmene. Sve medije rekli ste da reality ne valja. Ko je to rekao? Dobili da uslovi nisu bili dobri. Nisi baš informisan, dobro, ne znam kako se zoveš. Znaš kako? Ti mi ispravi kad već znaš. Ne znam, moraš da mi pokažeš gdje smo mi to pljuvali. Ja koliko se sjećam, mi smo samo na osnovu našeg izlaska rekli kakvi su naši uslovi bili. Šta se nama desilo, što smo izašli. Šta se nama desilo i zašto smo izašli. To nije bila neka vrsta kritike, nije. Ne, mi u Pink televiziji nikad ništa ružno nismo rekli, tako da ako bilo šta ima ružno ste rekli mi slobodno pošaljite, pa ćemo o tome moći da pričamo. Tako je. Ništa rečeno nije, a i rekli smo da ćemo se vratiti. Ako bude trebalo, ako budu zvali, ulazimo. Ne, ništa. Mi sa Pinkom, pošto vi niste obavješteni, nikada se nismo svađali. Naš bijeg je bio bijeg. Nismo se ne pošavali. A bijeg inače nije na vrstu. Pa nismo jedini, kad pogledaš unutra je bilo, svake sezone bude petoro od diskvalifikovanih vraćeno, tako da ako je svako od njih, ne znam šta, u lošo uradio televiziji, ne bi sigurno bio vraćan. A ne, znači, mislim, nemam ja... Znači, bijeg je bijeg zbog psihičkog nekog stava. Kako? To nije skandal, on je već uđenje. Pa ja mislim da ti kao novinar ne trebaš da ulaziš u to jer to je vjerovatno sve naplaćeno. Zašto ti sad ulazi u nečiju ugovor? Diskvalifikacija sama cifra. Diskvalifikaciju o ciframa i tako dalje. Eto, govorila sam. Ali ste platili kaznu, 50.000 eura ili ste sad ne Jesmo, jer kofer mi ostao u autu. Taksi, ali taksi ste otišli sve da dobijem nijedno. Ja mislim da o ugovoru ne treba da se razgovara, tako da sve ono što treba da zna, znaju ljudi koji šta možemo da očekujemo vas u zadnjih Pa što možete da očekujete? Jer tu ulazi ništa. Aleksandra. A dobro, ulazi Češite Aleksandra. Češite se držati onako zajedno. A nema što da se držimo zajedno, mi smo tu pa smo tu. Sad sve zavisi od okolnosti kako budu. Naravno da neće biti nikad glume kao što nije ni bilo. Ako smo pobjegli, mi smo pobjegli jer je to bila naša želja i volja. Ne znam kako će kritikovati ove što kao krenu da bježe pa se vrati. Kao jedva čekaju da je obezbeđenje povučeno. A pritom porazbijaju sve tamo. Tako je, a mi smo otišli pa smo otišli, Bože moj, niti nas je ko zaustavio, niti smo se vraćali. Tako da, vidite kako je vrijeme došlo da se više cijene ljudi koji glume nego oni koji su iskreni. Ali dobro, svako govori o sebi, tako da to je to. Od nas možete uvijek očekivati iskrenost, iskrene reakcije, iskrene emocije, iskreno ako nam se bježi, mi bježimo i tako da. Ukoliko se pravi prati u zadrugu, Jana Korać, da ne znamo o kome pričate, zaista. Mislim, ja ne znam o kome pričate, možete da pitate. Pa ja otprilike znam, ali to su neke stvari koje, ono, niti više piju, niti više piju vodu, niti bilo šta. Pa ona ne zna, ja znam, ja sam rekao da znam otprilike koje, ali to su osobe koje u realitu me zanimaju, isto kao u spolnom životu, ja niti pravim priču, niti bilo šta, isto tako i ona. Ulazimo na osnovu nas dvoje, tako da to je to. Pomirenje sa Subotičkom nije pravljena priča, to je dešavanje koje se desilo to tako spontano, ništa nametnuto, ništa na silu. Bio je vaš kolega novinar koji je to hteo da zabeleži, izvoli zabeleži, zato što poštujemo vas kao novinare, da imate ekskluzivu kad možete da imate. Mi niti smo se viđali posle toga, niti bilo šta, jedan put, dva put. Imamo pravo posle 4 godine da se pomirimo. Tako je. A sad šta se dešava u reality, prošla sezona je bila kritična što se tiče družbe, službe, ljubavi i ostalo, imate prilike da vidite i sad. Tako znate da... kako, uvijek se desi da se ljudi posvađaju i da se izmire, to ništa nije novo, ali očigledno naše svađe i naša pomirenja su za medije nešto wow, dok na primjer svaku noć se dešava da se ljudi svađaju i mire, pa i ljubavne veze isto tako. Možete da vidite sad raskide i sad se mire, sad raskide. Pa izađe screenshot, pa snimak, pa a ovamo negde velika ljubav, tako da... Mislim, Ljuba Pantović je moja prijateljica s kojom sam ja non stop bila u kontaktu i vezano za Aleksandru, mi smo bili u tom reality u kojem smo bili, od toga je prošlo 4 godine te naše famozne svađe, bilo šta je bilo, Bože moj, idemo dalje, mislim da ne treba živjeti u prošlom vremenu. A sada za ove novonastale situacije gdje neko izjavljuje kako sam ja bila zaljubljena u nekoga itd., to je za mene bolest. I ja sa takvim osobama nemam šta da pričam. Da se nadovežemo na to, da bi se povezivali sa Stefanom Karićem i Vladimirom Domovićem, pa da li je to u nekom trenutku ugrozilo vaš brak? Jeste, mi smo bili pred razvodom, bili smo baš ugroženi zbog tih priča, pa mislim stvarno, uvijek možete da očekujete te priče. Meni ne mogu ni jednu drugu priču da prikače, osim da sam ja kao zaljubljena u nekog, da ja nekog krišom gledam itd. Bože moj, to je reality i morate biti spremni na sve. Evo vi ste u braku, šta mislite o ovim javnim kamerama koji se dešavaju u reality? Pa ja mislim da nisu ravnomerno osuđeni.
primjer, jedna strana se osudi, druga ne. Jedna preljubnica na, na stupu srama i na lomači, druga nije, druga je podržana, bude dobro plasirano, tako da ne znam. Medijski se to sve najviše napravi. Mislim, naš, naše reči kao naše reči ne znači ništa, ali vi kao novinari, kako napravite naslov i tekst, tako se oni plasiraju. Znate, koga mislite poštiće? Pa ima dosta njih. Sad kada bi račun od prve do, do četvrte sezone u vezi ljubavnica, muže koji su prevarili žene, ima ih dosta. Neću sad da imenom, to ću sve iz zadruge. Znate kako uvijek je ono prvo što se desi, to je uvijek bum. I to je nešto što će da se priča cijeli život i ništa ne može biti kao ono što je bilo prvo. Tako da svi ovi pokušaji poslije te, da kažem, prve zadruge gdje je nešto ovaj, bilo kako treba, ne znam, meni je to presmešno stvarno, to pravljenje priče. Ne imam pojma, iskreno, ja sad s novinarom mogu da se posveđam odmah, na prvu loptu, a možemo da budemo i okej. Okay. To je sve znači trenutak, ne mogu ja sad njemu, evo, konkretno vašem kolegi, da bude kao cici, mici, ja, ugor, da je njega znam još iz prošlih dijalike, razumeš? To ne znam kako se zove, ali dobro, poznaće se. Ovaj, ovako se mi na prvu posvađamo i to bude to, i to je to, mene zamrzi, pljuje da kroz tekstove i čist račun druga ljubav. Da. Tako da, onaj, ne znam stvarno, sve je do ljudi šta podržavaju, da li podržavaju glumu, da li podržavaju iskrenost, ne znam šta da vam kažem. Da li ova sezona veća komara nego petkom? Ne pričam o komarama. Jel idete na pobjedu ove godine? Ne, na pobjedu idemo da budemo ono što smo mi, ako narod odluči da pobjedimo, pobjedili smo, ako ne, to je to. Uglavnom, najbitnije je da ostanete svoji tamo i da sačuvate vaše zdravlje, jer stvarno, neko kad se daje od srca, tu gubiš zdravlje, živce. Meni je, na primjer, u prošlom sezonu počela kosa da opada, koliko sam se ja nervirala za te neke sitnice. Sad gledam da to umanjim koliko bude mogao, ali opet ne mogu da vam obećam ništa. Da li reality može biti još brak? Ne. Mislim, šta bi to bilo? Reality ti je napolju. Ti ovdje isto imaš više ljudi nego u realityu i drugačije dešavanje, milijardu nekih stvari. Ne može, ja stvarno ovaj kažem, ako dozvolimo da jedan reality uništi jedan brak, pa to nikad nije ni bio brak. Ako ćemo tako, pa, pošto je nama ostavio neko komentar bio, ali to sinoć bilo na YouTube. Idete kao tamo da vas rasture i da vam unište brak. I onda sam ja odgovorila, ako ćemo mi dozvoliti da nam reality uništi brak, pa mi onda nikad se nismo ni voljeli, ni nikad ni bili u braku. Je li tako? Tako da mislim da ovo što se tiče rasturanja tih brakova, to jednostavno niti je kod njima rasturio, oni su sami svojevoljno. Znači neko je jedva čekao da se razvoje od svoje žene i može da proba neku drugu djevojku, ona je čekala da se odvoje od svog muža. U stvari ne znam da li sam to desilo da je prevarila žena muža. Pa imali smo prošle godine Maju Marković i Jovicu Kutiković. A pa dobro, pa to nisu da kažem svi bili u braku, bez polu, vjerenici, da. Tako da, ovaj, kako sebi ko dozvoli? To je to. Vi ćete na vašem poslu dozvoliti da vas, ne znam, vaš glavni šalje tamo, šalje ovam, gore, dole, da vas ništa vam neko neće dozvoliti, neko će promijeniti posao, evo to, eto.